Zdravlje takođe je i način razmišljenja. Kratak uvodni prilog u priču sa narednim gostom i najavit ćemo jedno interesantno beogradsko predavanje koje sada već može se nazvati tradicionalnim. Kada je odlučio fasciniran knjigom Velike Luze Hej da joj pošalje e-mail i na neki način tako ukaže i poštovanje, nije ni sanjao da će dobiti odgovor i da će postati prvi licencirani trener programa Heal Your Life u našoj zemlji. Siniša Ubović pratio je svoje srce i svoju želju. Tako je sve počelo, a danas Siniša pomaže drugim ljudima da veruju u svoje snove i da ih ostvaruju jer čuda su moguća. Predano i posvećeno razgovara, a u svojim knjigama daje konkretne savete kako verovati u sebe, vratiti se svojoj autentičnosti, voleti je i poštovati, ali i kako voleti druge ljude, razumeti ih i oprostiti im. Svakoga dana i sam uči neku novu životnu lekciju, a u emisiji Za Beograd govori o svom poznanstvu sa Luizom Hej i drugim hrabrim učiteljima koji su pomogli milionima ljudi širom sveta, prenosi takođe i svoje iskustva sa predavanja koja jedanput mesečno održava u Beogradu i koja su uvek ispunjena do poslednjeg mesta. Siniša Ubović, drage goste emisije Za Beograd, i upoznajemo vas sa njegovim interesantnim predavanjem, ali dakle i ovo je bio svojevrstan uvod u sve ono što on čini za sebe i ljude koji poštuju njegov rad. Dobrodošao, Siniša. Bolje te našao, stvarno, moram da kažem da sam oduševljen potpuno ovim prilogom, tako sam uživao da sam gledao, divno si ovo sve iskombinovala i tako je bilo lepo i za mene bilo interesantno. Tako da, malo nešto drugačije jeste, da promenimo. Jeste, da. Baš lepo. Hvala tebi, svakako da beogradsko predavanje, hajde možda je jaka reč tradicionalno, ali ima svoj život, koliko već dugo? Pa evo sada već, ja mislim da je sada ovo 22. treće po redu, znači već skoro dve godine, tako da je to dobar jubilej i sećaš se i sama kada je to sve krenulo, nismo ni imali pojma u stvari da će to do te mere da zaživi, ali očigledno da je ljudima u Beogradu i ne samo u Beogradu, nego evo na predavanje danas sam dobio informaciju da su se prijavili ljudi koji dolaze iz Banja Luke sutra. Mm-hmm. Dolaze nam ljudi iz celog regiona, dolaze bukvalno samo zbog tog predavanja koje traje sat i po, ali je to jedna prilika da se sretnemo, da ljudi čuju nešto što može da im bude veoma korisno. Ja se trudim da sva ta predavanja budu u stvari radionice, da ljudi nekako iskuse zaista nešto od svega toga, da ne bude samo ja stanem i pričam, a oni onda treba nekako da nađu način da poveruju. Ne, nego da jednostavno prođemo zajedno kroz to i da u isto vreme pružim priliku svima koji imaju bilo koju vrstu nedoumice da postave pitanje, da samim tim svojim postavljanjem pitanja pokrenu neku potpuno drugačiju energiju i da svi u stvari dobijemo odgovore koji su nam potrebni. Tako da je za mene to predavanje u stvari nešto najlepše što se u stvari u čitavom ovom mom radu dešava. A kako je krenula ideja zapravo da se organizuje predavanje? Ideja je krenula tako što sam ja pre svojih prvih predavanja u nekoliko navrata bukvalno odlazio zbog takvih predavanja u Ameriku. Aha. I to onako se prvi put desilo da mi je, kao nekad bih mislio slučajno, ali pozorište je organizovalo gostovanje predstave sa Slavijom. Sam išao u Toronto, pa iz Toronta u Vancouver i onda ja napravim varijantu, hteo bih da dodem jedno veče do Los Angelesa da čujem moju omiljenu autorku Marianne Williamson. Kao. I odjednom kažem njima, ajde nekako da iskombinujemo, da mi napravite varijantu da ja odem, da nekako sam sebi doplatim kartu. Ispostavilo se, kada sam to poželeo, da se naravno ceo univerzum reorganizovao. Pobrinuo da se tako desi. Je da je karta faktički bila ta razlika od Vancouvera do Los Angelesa je za mene bila besplatna. Mm-hmm. Tako da sam ja stigao i da odem i da posetim svoju omiljenu autorku Marianne Williamson. Onda posle toga sam u nekoliko navrata odlazio na takve događaje i video koliko je značajno to ljudima da imaju priliku, ona to radi jednom nedeljno. Mm-hmm. Ali koliko je značajno ljudima da dođu na jedno mesto gde je potpuno okej da pričaju lepe priče. Uh-huh. Da je potpuno okej da... Gde im je neka podrška. Tako i da imaju podršku i da su među ljudima koji nekako veruju jedni u druge i koji na neki način će da te podrže u tvojim
ajde da kažemo, najluđim snovima. Zato što smo uglavnom okruženi ljudima koji ne razumeju to i onda se loše osjećamo, jao, pa sad oni mene ne razumeju. Ali nije problem u tim ljudima koji nas ne razumeju, nego je opet izazov za nas da naučimo kako da mi u svoj život privučemo bolje događaje, bolje situacije, bolje stvari. Tako da je u stvari čitava priča opet vezana za nas i za naše potrebe. Je bilo neko interesantno iskustvo da je neko došao na predavanje i da apsolutno nije verovao u to što pričaš, pa da je čak možda bilo i nekakve, hajde da kažem, provokacija, provokativnih pitanja? Moram da priznam da su zaista svi ljudi koji dolaze na ta predavanja želi da toliko, tako je, i toliko su divni. Desi se nekada da, na primjer, ono supruga povede svog muža, aha, pa kao ajde da ona njega dovede, onda naravno tu sedi čovjek ovako malo je nepoverljiv. Međutim, vremenom se otkrštaju ruke. Da, potpuno fascinantno. I onda na kraju taj čovjek kad izlaze, kad ja tamo potpisujem knjige, uh-huh, priđe i da kaže, e kao, samo da kažem, nisam teo da dođem, žena me je naterala, ali kao, bilo mi je veoma dragoceno. Tako uh-huh, da su to u stvari najlepše potvrde. Kada neko i ko ima neku vrstu čak i otklona i ko ne zna zbog čega je tu, da u stvari kaže, e, bilo mi je prijatno, ako ništa, bilo mi je prijatno. Tema sutrašnjeg predavanja, sutra, je li tako? Tako je, tako je, sutra u Holiday Innu u 19 časova. Jesu afirmacije, moć uh-huh, afirmacija. I dakle, to je ono što dosta ljudi zna, čulo je, ali zapravo ta njihova moć, u čemu tako je i kako, još jednom bi mogli da objasnimo, ali zapravo da na neki način privučemo ljude da sutra dođu i čuju puniju priču. Da, kao, u čemu je fora? Kako, pa da, kako da, afirmacije? Često ono, to smo više puta pominjali, ljudi kažu, savladao sam teoriju, odlično, ali ove uh-huh, afirmacije nikako. Afirmacije, ja zaista ih smatram najlakšim načinom da krenemo da menjamo nešto u svom životu. Znači, za to nam nije potreban ni novac, za to nam nije potreban specijalni neki specijalno okruženje, specijalni uslovi. Potrebno je samo da mi menjamo strukturu svog govora. To jest da u svoju svakodnevicu ubacimo neke rečenice koje bi nas vodile u pravcu nečega što nam je potrebno. Pozitivne izjave koje imaju zadatak da promene našu stvarnost na željenu, na način na koji mi to želimo. I u stvari pozitivna afirmacija, najosnovniji zadatak pozitivne afirmacije jeste da u našem umu stvori sliku nekog drugačijeg ishoda. Aha. I zbog toga su afirmacije veoma moćne, jer onog trenutka kada mi počnemo da obraćamo pažnju na to šta govorimo, primetit ćemo koliko u stvari mi imamo negativnih rečenica u toku dana. I onda nije ni čudo što te rečenice kreiraju nešto što nam se ne dopada. Ali kada počnemo da menjamo, počev od onoga, o tome sam pisao i u svojoj knjizi Put promjene, počev od onoga kada kažeš nekome, e, molim te, nemoj da zaboraviš to da uradiš, najvjerovatnije da će ta osoba to da zaboravi. Onda se mi ljutimo na tu osobu kako je zaboravila. Ali u stvari kada kažemo, e, molim te, seti se. Dakle, u pozitivnom izražavanje. Znači, da, mi ćemo istu stvar da kažemo, ali na način koji otvara mogućnost. Uh-huh. Onog trenutka kada kažemo za neku stvar da nema šanse, najverovatnije smo je dobrim delom zatvorili vrata. Uh-huh. Ali kada krenemo da govorimo sebi stvari koje želimo da budu naša stvarnost, čak i ako to još uvek nije, uh-huh, onda smo počeli da pravimo prave korake. Ali to nije nešto, tri puta sam izgovorio neku pozitivnu rečenicu i onda kažu, evo, ja već tri dana radim afirmacije i ništa se nije desilo. Uh-huh. Šta govorim ostatak dana, na koji način razmišljam tokom celog dana, to je mnogo važnije. Uh-huh. Tako je, šta činim. A najverovatnije činim upravo ono što izgovaram. Uh-huh. Najverovatnije da ono što izgovaram na neki način postaje moja realnost, postaje nešto što ja vidim na svakom koraku. I zbog toga je važno da u svoj govor uključimo upravo rečenice, upravo pozitivne izjave onoga što bi u stvari mi želeli da bude naša istina. A zbog čega nam je teško da pređemo na afirmacije, to je zato što to je bilo sveće pitanje. Da. Nekim ljudima je zaista teško da počnu da veruju zbog čega, u to. Tako je, zato što je veoma teško da procenimo šta je to što mi u stvari želimo. Vidimo da nam se ne dopada ovo, vidimo da nam se ne dopada ono, ali upravo kad radim sa ljudima, učim ih kako da sve to što nam se ne dopada, kako da to iskoristimo kao najbolje polazište da osmislimo i u rečima i u mislima, da osmislimo, da iskreiramo neku potpuno novu priču. I upravo je to sve nešto, ja valjda imam tu fascinaciju čitavom tom pričom, jer sam bio kao dobar štreber.
Sve sam to upotrebljavao, koristio na način na koji sam ja to znao i dugo, dugo, dugo sam radio sve te afirmacije i dan danas ih radim. I svaka situacija koja je na izgled negativna, ja samo promenim svoju misao, kažem čekaj, a šta bi ti voleo da bude? I iskreiram sebi neke rečenice koje u toku dana ponavljam. Pričat ćemo o tome kako, sad nemamo ni vremena da o tome razgovaramo, ali eto, to je prosto nešto što na čemu ćemo raditi sutra. Da. U kom procentu ljudi na predavanje dolaze prvi put? Dakle, ima onih koji su redovni posetioci, a ima dakle i onih koji dolaze po preporuci, po priči i dakle kada ti uvek imaš to pitanje na početku, jeste, ko je prvi put ovde, šta kaže statistika? A uvek je otprilike nešto pola-pola. Pola je novih, ali pola je ili 40-50% je uvek oni koji su tu stalno ili s vremena na vreme dolaze, ali znači nije im prvi put da su tu. I polovina je uvek nekih novih ljudi i onda je to stvarno fantastična energija. Divno je to jer ti ljudi koji su prvi put došli dobiju veliku podršku od ovih koji su već tu nekoliko puta, a isto tako i ovi uzvrate njima. Tako da je to neka fantastična razmena. Da. Pre nego što još jednom pozovemo gledalci i zainteresovane ljude da dođu, da čuju sutra i da nauče nešto i im promene ugao gledanja na svet, verovatno, pitaću te nešto, a verujem da ćeš da odgovoriš diplomatski i afirmativno, ali imaš li komentar na sve veći broj life coacheva takozvanih u Srbiji? Bože, ti meni uvek postavljaš neka pitanja koja su... Ja mislim da se to dešava iz prostog razloga što ljudi zaista tragaju za odgovorima. I ljudima je potrebna neka podrška. Prvenstveno, znači, tražimo podršku za sebe same. Tako je. I onda krenemo da tražimo, krenemo da istražujemo i vidimo koliko u stvari dobrobiti imamo od toga. I apsolutno je, ja mislim da je to u 99% slučajeva, ajde da ne kažemo i 100%, taj procenat ljudi želi da pomogne drugima, želi da pomogne prvo svojim najbližima, želi da pomogne dragim ljudima. I onda krećemo da tražimo šta bi ja to mogao, na koji način bi ja mogao da steknem neku veštinu da ovladam time da bih mogao da tu priču približim drugima. Zato mislim da je neko ko se odlučio za to uvek ide iz onih prvih najplemenitijih namera i mislim da je to potpuno okej. Ali isto tako je veoma važno, life coaching nije neka proizvoljna igrica. Life coaching je jedna ozbiljna stvar i za tu priču je potrebno ozbiljno, ajde da kažemo, školovanje. Edukacija, da. Edukacija. I zbog toga svako naravno po svom nekom nahođenju, po svojim nekim moralnim, etičkim kriterijumima treba da razmisli zbog čega je i dalje u tome i da li je to. Ja verujem da je u najvećem broju slučajeva to najpozitivnija namera svih tih ljudi koji se time bave. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Evo, pozivamo dragi ljude koji su zainteresovani da dođu sutra Hotel Holiday Inn, 19 časova, predavanje na temu moći i afirmacije. Tako. Hvala još jednom. Hvala i tebi.